30 godina Fortuna Marketa nije mali period, a kako je sve počelo i kako se Fortuna razvijala, reći će nam vlasnik Dragan Jovanović. Pa evo, pre svega da se zahvali naravno i na čestitkama i na svemu. Kao što si rekla, 30 godina iza nas. Kad se setimo naravno onih početaka naših, nekog drvenog kioska tamo kod suda i prvih Fortuna koje naši stariji građani i sugrađani sigurno pamte, naravno sa dva zaposlena i danas Fortuna je posle 30 godina sa 500 zaposlenih i sa razno raznim aktivnostima i objektima koje imamo u celoj, da kažem, području grada. Neko bi rekao da je to sve bilo teško i mukotrpno. Naravno, koliko je bilo teško, bilo je i lepo živeti ovih 30 godina sa ovim divnim kolegama s kojima smo zajednički ovo gradili i razvijali. Pre svega, našu strategiju smo zasnovali na nekom poverenju i koje smo sticali kod naših potrošača i na uzajemnom poštovanju. I mislim da su mnogi potrošači stvarno u Fortuni našli nekog, da kažem, mesto za neku kupovinu, mesto gde mogu da se obrate za svaku neku životnu situaciju. Naravno, kroz ovo vreme smo razvijali i dizali standard naših objekata, ono po čemu je Fortuna sigurno, da kažem, bila lider i među prvima je bila u nekim novim tehnologijama, u načinima savremene naplate potrošačima, najsavremenije rastavne opreme, najsavremenijih opreme, klimatizovanih uslova i svega toga. I naravno, kroz sve te godine, kroz ove manje objekte koje smo razvijali, smo došli do ovog velikog objekta koji evo sad skoro i 9 godina će biti u ovoj godini od kada je otvoren, a kao da je juče bilo, što bi rekli. Tako da Fortuna naravno na neki način i dalje planira da razvija svoj biznis, pre svega na teritoriji grada, da osvajamo neke određene delove grada, a verujem da ćemo u nekom narednom periodu se pojaviti i u Topoli, u našoj komšinskoj opštini, i da dobar deo ljudi koji se inače već snabdeva kod nas u iz Topole će biti, verujem, onako da kažem, zadovoljeni na zajedničko zadovoljstvo. Svi zajedno ste ugasili svećice za 30. rođendan, a šta ste tom prilikom poželeli? Pa evo, što kad kažem, onako kad čovek, što kažem, posmatra neki jubilej i posmatra ono šta je sad to na neki način ispred nas, naravno Fortuna već ima neke realne planove koji će se u ovoj godini ostvariti kroz otvaranje novog objekta u Lamelama, otvaranje našeg distributivnog centra gore kod autobuske stanice, našeg restorana tamo u objektu Beko koji će se tokom proleća, verujemo, već i završiti i sve ostalo. Tako su to neke realne stvari koje ćemo raditi u ovoj godini, a kad su želje u pitanju, šta reći, osim pre svega da svi zajednički na neki način pobedimo ovaj problem koji nas zajednički prati, ovu virus, korone i ostalo, da na neki način u idućim godinama možemo da proslavimo neke naše jubileje, obeležimo na način kako je to, kažemo, Fortuna od prvog dana radila sa svojim zaposlenima, uz neka veselja, žurke za svoje poslovne partnere i ostalo. Ove puta smo na to bili uskraćeni, nadamo se da ćemo to uspeti i da ćemo zajednički, kažem, pobediti. Evo, na neki način stižu i vakcine, ide sve u dobrom smeru, verujemo da će tako i biti. Dakle, ne moram još nešto da napomenem, kako ste verni svojim potrošačima, tako ste verni i svojim zaposlenima, s obzirom da znamo da mnogi od početka rade ovde. Pa, Fortuna se, da kažem, pre svega krasi svojim zaposlenima. Naravno, posao ti vredi onoliko koliko ti vrede ljudi koji taj posao obavljaju, da sve je, da kažem, bez nekih kvalitetnih ljudi, jednostavno nema smisla. Fortuna je već, da kažem, godinama prepoznatljiva po tome da čuva te svoje kadrove, da na neki način brine o zaposlenima i da su mnogi ljudi u Fortuni stvarno našli neki svoj drugi dom, proveli tu godine zajednički sa nama i zajednički smo svi postigli ove uspehe. Zorica Rosić je jedan od onih starih radnika, 26 godina radite u Fortuna Marketima. Šef nabavke, Zorice, kada sve ove godine analizirate, šta možete reći? Pa svih ovih 30 godina, iako nisam od početka u Fortuni, kao što si rekla, 26 godina sam član Fortuninog tima, mogu reći da su sve godine iza nas bile zaista godine izazova, nekada su bile nužda, nekada su bile potreba, ali mogu reći da je bilo mnogo malo mirnih perioda, uglavnom je bilo, kažem,
godina sa puno izazova i gde smo jednostavno svakog momenta bili primorani da u tim situacijama pravimo najbolje moguće rešenje i da odgovaramo na izazove koji su bili ko zna kojim razlozima prouzrokovani. Ono što bih htela naravno prevashodno da se zahvalim vama što nas pratite sve ove godine, da se zahvalim svojim kolegama koji svakodnevno učestvuju u realizaciji naših projekata i naravno svim našim potrošačima koji su sve ove godine prepoznali kvalitet u radu i naravno moto naše poslovne je politike zato što cenimo jedni druge, zato što su nam potrošači na prvom mestu i zato što će nam uvijek biti najvažniji. Šta ste pripremili za svoje potrošače? Kakve akcije su u pitanju za ovaj jubilej 30 godina? Ono što znate, obzirom da pratite naš rad, je da se mi iz meseca u mesec trudimo naravno da ispratimo sva važnija dešavanja, da se nađemo tu potrošačima i da njihov kućni budžet što je moguće više olakšamo. Kad je u pitanju 30-godišnjica Fortune, pripremili smo rođendansku akciju koja je počela danas i traje do nedelje 21. februara. Većim delom je realizovana u saradnji sa našim najvećim dobavljačima, kako velikim brendovima, tako i lokalnim dobavljačima. I se također zahvaljujem što su prepoznali naravno kvalitetnu saradnju sa Fortunom i ja se nadam da će se ona nastaviti i biti još bolja. Znači, to su Bambi, Knjaz Miloš, Jafa, Trlić. Što se tiče lokalnih dobavljača, tu je naš dobavljač, jedan između ostalog Stanić, Pobeda, Pekara Neša i ja kažem, nadam se da će naša saradnja koja je svih ovih godina od početka bila uspešna biti još bolja. Što se tiče akcijskih aktivnosti, naravno i promocije artikala koji su u okviru štampanog lifleta, postoji još niz aktivnosti putem promocija, uslovini kupovina i gratisa koje potrošači mogu da očekuju u toku ova naredna tri dana. 30 godina uspešnog rada Fortuna Marketa potvrdili su i zadovoljni kupci. Pa ne, evo, tu smo došli da pazarimo, kao što uvek ovdje kupujemo, evo možete i videti, to se da videti, da je velika korpa. Pa evo, tu su nas ponudili da sad tamo na izlazu kolače, pa smo sati ovo, pa ćemo svati. Koliko vi često pazarite u Fortuni, zašto do ovdje? Sve veliko, velika kupovina kao što vidite. Zašto je vaš izbor Fortuna? Zato što je sve na jednom mestu. I parking broj jedan. Zbog parkinga i svega. Potrošač koji dolazi iz Kragujevca, koliko često ste ovde u Futurinim objektima? Pa nedeljno jednom. Zašto dolazite ovde? Prikladne cene, ima veliki izbor robe, kvalitetno je osoblje, ljubazno i na jednom mestu u Šumadiji ovakva trgovina ne postoji. Fortuna Marketi slave 30 godina, šta biste im poželeli? Pa sve najbolje i još bolje da rade. Kažite vi meni, zašto pazarite u Fortuninim objektima? Zašto pazarim kod Fortune? Zato što mi je najzgodnije i preglednije. I dobre su cene. Koliko često dolazite ovdje? Pa, dva put mesečno. Da li ćete nastaviti dalje? 30 godina postoje, postojeće još dugo. Kako da neću? Pozdravite mi Dragana. Nije teo da otvori u Topoli, da mu dam plac, da otvori tamo Fortunu, da više kako bi prošlo. 30 svećica na torti je ugašeno, pa sledi ostvarivanje planova u narednom periodu i otvaranje novih objekata. Kako su naglasili zaposleni u Fortuna Marketima, trudit će se da u godinama koje su pred nama još više opravdaju poverenje. Slogan koji to potvrđuje glasi: zato što cenimo jedni druge.